Zdravo svima! Okej, okay, how to study like Rory Gilmore? Okej, okay, koji je Rory? Prvo da vas upoznam. Rory Gilmore je lik iz serije Gilmore Girls. Tu seriju vam obavezno preporučujem na Netflixu, ali nađete negde. Rory je poznata po svojim navikama učenja i po njenim super ocenama, kako voda čita, sve divno, bajno, sjajno. Ali kako mi možemo da postanemo kao ona? To je pitanje. Okej, okay, ajde da kliknemo na ovu igricu. Ima četiri poglavlja i mi idemo na prvo. Let's go. Organizacija. Prvo sredi stvar, skloni sve što ti neće trebati. Ne možda jedeš sa pomfritom. Možda jedeš, učiš. Drugo, pripremi sav materijal za učenje. Sve da imaš na stolu, sve, bukvalno. Nigde da ne ustaješ. Pogledaj šta trebaš da učiš i koliko imaš. Svi brojite stranice. Znam, to i ja radim. Onda gledamo koliko učimo. I četvrto, skloni sve što ti smeta, što te ometa učenju više kao neke distractions, rekli bi. Okej, okay, idemo dalje. Učenje. Napravi teze za bukvalno sve, lepe, ovakve, kakve god. Flashcards dosta pomažu. Čitaš ko nenormalan. Koristi Google ako ti treba pomoć. Ako ne zna Google, niko ne zna. Koristi metode učenja kao, na primjer, Pomodoro, Blorting Method, Fairman Technique. To ću da objasnim u drugom videu. Okej. Ovo ako za vreme učenja ili za, kao pauza. Ako voliš knjige, čitaj ih, ali nemoj samo lektire, smorit će ti se. Nađi neki sport koji ti se sviđa, spavaj, makar 8 sati. Pripremi šta ćeš sledeće da uradiš, uzmi neku užinu, popij vode. Prijavi se za neke vanastavne aktivnosti, radi bukvalno što hoćeš. Možda nešto drugo da radiš, smorit ćeš se od učenja. I ovo je još neki tips, ako ti dosadi jedan predmet, pređi na neki potpuno drugi. Počni da voliš dnevnik ili neku svesku gdje ćeš da zabeležiš, može i kalendar. Ako ti treba pomoć, slobodno pitaj. I to je game over. Subscribe. Bye bye.